Pozdrav svima i dobrodošli na kanal Ženski kutak. Danas ću vam pokažem nešto što sam dobila sa sajta GearBest. Uživajte! Na samom početku želim da vam pokažem ove ogledalce. Ono mi je bukvalno u nekoliko trenutaka spasilo. Zašto? Zato što ima ovdje dugmenice da upalite da sija ka vama i tako možete da vidite bukvalno mnogo više detalja na vašem licu uz osvetljenje praktično i tako ćete moći lakše i da se našminkate, počupate obrve i slično. Također, ima ovdje dole postolje na koje praktično možete staviti svu šminku, pincete i slično da vam se ne zagubi. A ono što je bitno, ima još i svetlo za to postolje, tako da ukoliko ste u mraku može da vam pomogne da lakše vidite, ne znam, neke sitnice. Sljedeća stvar koju sam dobila jeste četka za peglanje kose. Ja generalno, znate da nisam jedan period bukvalno nikako peglala kosu, trenutno ništa nije ispeglala ni ništa, ali sam uzela četku za peglanje kose zato što sam želela jednostavno da probam da vidim kako to funkcioniše. Zašto? Zato što me, kada sam koristila peglu za kosu, smarala da svaki put kačim jedan deo kose pa da ispeglam drugi deo i slično. Mogu kažem da je s ovim mnogo lakše. Morate da sačekate da se, kada upalite kao i kad svaki pegla, morate da sačekate da se ugreje i slično i onda uzmete i ispeglate se. Ono što je najbitnije, odmah vam češlja, znači ne morate stalno prvo da se češljate, pa onda ovo, pa onda ono. Ima više keramičkih pločica, tako da bukvalno ima veću mogućnost da se lakše i brže ispeglate. Ono što sam ja primijetila jeste da mi duže traje, odnosno duže mi stoji kosa ispeglana u odnosu kada se ispeglam sa običnom peglom za kosu i u principu to je to. Kao što ste vidjeli već, znači totalno je jednostavno ispeglati s ovim, znači bukvalno se samo češljate, a ono što sam zaboravila da kažem vezano za ogledala jeste da ona ima svoj punjač i bukvalno možete da ga punite, zato nikada ne morate da kupujete posebno bateriju, posebno ne znam nija šta da bi to sijalo. Ovdje kao što vidite trenutno mi je jako toplo pa mi je malo problem da se ispeglam, ali ne mogu da uključim klimu zato što će zujeti ceo video. Praktično brutalno je i jako jednostavno. Ono što je meni jako zanimljivo jeste što odmah mogu da dohvatim svoju kosu, mislim ona jeste topla, ali znate kada ispresujete onako peglom i jednostavno nema šanse da je pipnete narednih 30 sekundi koliko bude onako vruća. Osim mi je to mnogo lakše zato što bukvalno, znači vi se češljate i to, ne znam, bude skroz mekana, ispeglana. Bukvalno koliko mi je trebalo, možda 5 minuta da se ispeglam, ni toliko. Dok mi se peglom redovno potrebno i do 10 minuta, nekada čak i više. Ukoliko želim da te vas stane fantastično. Od moja kosa nije nešto previše talasasta, pa možda i ne vidite toliko razliku, ali je svakako najveća razlika se vidi na nekim coverđovim osobama. Ima dosta klipova na YouTube-u, sam baš gledala gde neke coverđove osobe praktično uzmu da koriste ovu peglu, znači, to je češelj peglu ili šta god, i stvarno izgleda fantastično. I ovdje naravno možete pramen po pramen, ali ja generalno nemam potrebe za tim, zato što je meni kosa poluravna i ja bukvalno kada želim da se ispeglam ja to koristim čisto da ne bude onako talasasta, nego da bude skroz ravna. Ovaj video je možda malo kraći, ali u svakom slučaju se nadam da ste uživali. Hvala vam na gledanju, a mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Do tada, bye!